Dobar dan. Pre svega želeo bih sve da vas pozdravim i da izrazim zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama. Pripremat ćemo neka lepa jela sa nekim lepim vinima. Veoma mi je drago što po prvi put u Vrnjačkoj Banji se organizuje ovakav sajam i nadam se da će da ih bude sve više u narednom periodu. Za početak počet ćemo sa nekom pripremom naših jela koje ćemo da vam predstavimo. Zato smo odabrali par kvalitetnih vina od naših izlagača i naravno u daljem radu kako budemo radili ja ću vam objašnjavati šta radim, kako koristim vina, zbog čega ta vina i sve što ide uz to. Za početak kao prvi gang odabrali smo gambore koje ćemo motati u kadaif i zatim pržiti na puteru. Uz to ćemo pripremati emulziju od jaja, belog vina, naravno koristit ćemo Tamjaniku Ivanović. Tamjanika je inače naša autohtona sorta vina. Pretežno se gaji u župi. Naravno, svako vino i svako jelo, u zavisnosti kako ga pripremamo, ima i svoj način pripreme. Znači, neka vina dodajemo na kraju jela, neka u toku jela, neka na samom početku, zavisi šta nam treba da izdvojimo iz tog vina, da li kiselost, da li slast. Dodali smo jaja, belo vino i polako ćemo da dodajemo ulje i pravimo emulziju. Naravno, u pripremi svih ovih jela danas ćemo koristiti Cepterovo posuđe, koje je izuzetno kvalitetno. Ima široku namenu što u domaćinstvu, što i u ugostiteljskim objektima. Naša emulzija je pri kraju. Uporedo ćemo pripremati i soseve za ostala jela. Naravno, nećemo biti u mogućnosti da komplet jela spremimo ovde. Ja ću samo pokazati upotrebu vina u tim sosevima. Glavna priprema jela će izaći iz kuhinje, koju naravno posle ćete moći da probate. Kao i jedan od gangova takođe biti i govedina u crvenom vinu. Za to je potrebno na jakoj temperaturi propržiti crni luk. Koristimo indukcije Cepterove proizvodnje koje su izuzetno dobre i dobro su se pokazale. U međuvremenu, kao sos za dezert, spremat ćemo voćni sos, naravno u kom ćemo takođe koristiti crveno vino. Za voćni sos nam je potrebno smrznuto voće. Šećer i crveno vino. Sada, kao što sam malo pre rekao, u zavisnosti šta nam treba i kakav ukus treba da dobijemo, neka vina dodajemo odmah, neka dodajemo na kraju. Ovdje ćemo vino dodati odmah. Radi se o Vermetu. Vermet inače autohtona sorta našeg vina, pio se čak i na Titaniku
inače specifičan postupak proizvodnje bermeta. Kao što znamo, pravi se tako što se uburadi ređa grožđe sa začinskim biljem i nakon toga se preliva sa prošlogodišnjim vinom i tako sazreva, tako dobijamo bermet, izuzetno dezertno vino koje se konzumira naravno kao aperitiv ili uz dezert. Naravno, izuzetno je dobro, kao što nama treba sad u voćnom sosu, da nam da aromu. Pošto nam se luk lagano udinstao, u njega ćemo polako dodati junetinu koju smo prethodno malo termički obradili, kao što sam malo pre rekao, iz razloga pošto nećemo imati uslove da kompletno jelo odradimo ovde. Kada se radi o izboru vina koju ćete koristiti u pripremanju hrane, držimo se pravila da za crvena mesa koristimo crvena vina, za bela mesa bela vina. Kada smo dodali junetinu, dodat ćemo crno vino. Trenutno je reč o Rskavcu, to jest Prokupcu vinarije braće Rajković. Takođe autohtona sorta vina. Iako se za Damjaniku kaže da je kraljica župe, onda je Rskavac, to jest Prokupac, sigurno kralj. U emulziju koju smo prethodno pravili dodat ćemo još par začina. To će biti džumbir koji se slaže odlično sa plodovima mora. Ovako ćemo se pripremiti da izbacimo prvo jelo kako biste vi mogli da probate. Informacije iz kuhinje iz prve ruke da prvi gang evo upravo izlazi, tako da ćete moći da probate to što smo napravili, da vidite kako majonez može da se napravi i sa belim vinom. Znači, kao što smo rekli, gambore smo umatali u kadaif, sirovi naravno, potom ga ispržili na vrelom puteru. U međuvremenu smo spremili majonez od džumbira i belog vina. To će da bude sos koji se koristi preko njih. Po meni nešto veoma interesantno i sveža blitva. Par kapi limunovog soka. I znak da i naša vina mogu da se koriste u modernoj kuhinji. Ja ću probati na brzinu sam da vas poslužim.
Sljedeće jelo koje ćemo napraviti to je svinjska plećka konfit sa barbecue sosom. Kad kažemo konfit mislimo na to da se svinjetina sprema u sopstvenoj masti, to jest u sopstvenom soku. Za pripremu sosa ovog jela treba će nam demiglas. To je inače sos koji se kuva od pečenih kostiju 48 sati. Tako da naravno morali smo da ga pripremimo unapred. Treba će nam kuvani paradajz. I naravno bez vina ništa. Koristit ćemo crveno vino vinarije Živković. Reč je o Prokupcu. Stavit ćemo paradajz i crveno vino da ukuva. Uz mali dodatak šećera i nakon toga ćemo dodati i demiglas. Lagano dodajemo i demiglas. I čekamo da sos lagano ukuva. Najduže vremena, to jest najviše vremena će nam trebati za pripremu govedine. Tako da ćemo nju zadnju izbaciti. Evo sad trenutno spremamo sos koji ćemo da koristimo uz svinjetinu koja je za par minuta izlazi iz kuhinje. Pre toga smo spremali gambore u kadaifu, znači gambore smo motali u sirov kadaif, pržili na puteru i pravili majonez od belog vina, jaja, uz dodatak džumbira koji je išao posle preko tih gambora. To je demiglas, osnovni sos koji se koristi u kuvarstvu, kuva se 48 sati od pečenih svinjskih kostiju i dodaje se kao baza za ostale soseve. Ovo je gulaš, to jest što bi rekli Francuzi govedina bourguignon. Govedina koja se skuva u crvenom vinu uz dodatak crnog luka, crnog vina, kasnije će ići tu i panceta, šargarepa i pečurke. To na kraju da dodaš Da, pošto šargarepa je pre toga skuvana i kad se doda ostaje jarko naranđaste boje. Slaninu kad dodamo ostane hrskava. Evo, svinjetina je upravo izašla iz kuhinje, sos je gotov za nekih par minuta. Pošto je naš sos gotov, lagano ćemo da krenemo sa serviranjem.